Danas pričamo o jednoj temi koja mnogim ženama leži kako na srcu, tako i ispod kože. A ja u ovom videu želim da vam predočim da to ne mora i ne treba da bude tako. Zdravo, ja sam Marina sa Biljne ishrane, sertifikovana edukatorka za sirovu biljnu ishranu i zdrav način života. Ako me pratite već neko vrijeme, onda ste verovatno upoznati sa tom mojom definicijom koja glasi: bolest jednako normalna reakcija tela na nenormalne uslove. I sada želim da podelim sa vama kako je uopšte ova definicija nastala. Znam, sada se verovatno pitate kako sve to ima veze sa temom današnjeg videa, ali ohrabrujem vas da sačekate još koji sekund, vidjet ćete. Sve kockice će doći na svoje mesto. Jednom sam prisustvovala izlaganju jedne doktorke koja je tom prilikom izjavila da je celulit normalna pojava. I ja sam se u tom trenutku u sebi, onako više za sebe, prećutno pobunila protiv te izjave i pomislila kako je celulit patologija. Međutim, nakon što sam malo razmislila, shvatila sam da je doktorka bila apsolutno u pravu. I to je bio taj moj eureka moment kada sam onako uzbuđeno uzviknula: bolest jednako normalna reakcija tela na nenormalne uslove. Ta-da! Da, doktorka je bila u pravu. Posebno zato što je pre te svoje izjave korektno objasnila kako je celulit rezultat nakupljanja toksina između masnih ćelija u adipoznom, odnosno potkožnom tkivu. Dakle, celulit jeste normalna pojava, odnosno normalan rezultat toksikovanja tela i zatrovanosti tela. A zatrovanost tela jeste stanje koje se naziva toksemija. I suprotno je istina, zategnuta i glatka koža jeste normalan rezultat netoksikovanja tela, odnosno pokazatelj čiste unutrašnjosti tela. Verujem da će vam sljedeća analogija dati jedno lepo slikovito objašnjenje. Ukoliko me pratite već neko vrijeme, onda ste imali priliku da vidite u mojih par prethodnih videa da je jedna od mojih velikih strasti da se brinem o mom životnom prostoru i da ga uredim onako kako ja bar verujem da je lepo, prijatno, čisto i uredno. Isto tako, ako ne čak i veća moja strast jeste da se brinem o onom životnom prostoru koji predstavlja moj jedini pravi dom, usko intimno blizak dom od prvog do posljednjeg udaha. A taj moj dom jeste moje fizičko telo. To je dom u kojem ja živim i iz kojeg se vama sada obraćam. Ja sam izuzetno zahvalna što imam tu čast i privilegiju da živim u tako jednoj prelepoj božanskoj tvorevini. I kada kažem prelepoj božanskoj tvorevini, želim da kažem da ja smatram da je i vaše telo jedna prelepa božanska tvorevina i svako i svačije telo na ovoj planeti jeste jedna prelepa božanska tvorevina. A mi imamo tu čast i privilegiju da živimo u tim predivnim božanskim tvorevinama. Lično, ja sam izuzetno osvestila tu moju odgovornost da se brinem o tom telu u kojem živim i da se trudim stalno da mu pružim najbolje uslove za zdravlje. Jer vidite, u prirodi nema kazni i nagrada, ima samo posljedica. Šta seješ, to ćeš i žnjati. Izgled i nivo zdravlja jednog fizičkog tela jeste jednostavno ogledalo uslova kojima je to telo bilo izloženo. A jedna od glavnih stavki u tom ogledalu jeste naravno i izgled kože. Viseća masna koža koja liči na naboranu koru naranđe jeste jednostavno ogledalo onih uslova u kojima je to telo bilo. I suprotno je tačno, glatka i zategnuta koža jeste jednostavno ogledalo uslova kojima je to telo bilo izloženo. A ti uslovi koja ja lično obezbeđujem mojem telu kako bi uživala u visokom stepenu zdravlja koje se inače ogleda i u zategnutoj i glatkoj koži jesu: ishrana svežim voćem i povrćem uz umerene količine semenke orašastih plodova, jer je to jednostavno ishrana koja odgovara anatomiji i fiziologiji ljudskog tela, zatim visoka hidriranost tela, svakodnevno vežbanje, dovoljno sna i umereno sunčanje, odnosno umereno izlaganje neprekrivene kože suncu bez ikakvih krema, losiona i ostale hemije.
Ja duboko verujem da svi imaju pravo da žive u telima sa kojima su zadovoljni i na koja su ponosni. A svi ti uslovi koje sam nabrojala jesu uslovi za sticanje zdravlja, a tako i lepote fizičkog tela. I to su oni uslovi koji su svima lako dostupni. Ukoliko ste i vi bili žrtva da vam neko govori kako je celulit normalna pojava sa kojom morate da živite, onda je krajnje vreme da se zauzmete za sebe i da kažete ne, zategnuta i glatka koža su moje prirodno pravo i ja to mogu lagano da ostvarim. Kao što sam rekla, svi uslovi za sticanje zdravlja, odnosno uzroci zdravlja, su svakom dostupni i vi ih možete obezbediti i za sebe i svoje telo. Ali ako biste želeli da imate podršku i da imate vodstvo u obezbeđivanju tih uslova zdravlja, ja imam jedno lepo iznenađenje za vas. Radi se o jednoj mojoj novoj kreaciji koju sam kreirala sa puno ljubavi, a to je online program za postizanje zategnute i glatke kože. U ovom online programu pokazuje vam tačno namenske vežbe, samomasažu i ishranu za postizanje zategnute i glatke kože. Ukoliko biste želeli da učestvujete na ovom online programu, ja vas toplo pozivam na isti. Svi detalji u vezi ovog programa kao i formular za prijavljivanje nalaze se na linku koji ostavljam u opisu ovog videa. Ja se iskreno nadam da vam je ovaj video poslužio kao inspiracija i motivacija da pružite najbolje uslove zdravlja tom vašem jedinom pravom domu, vašem telu. A ukoliko je tako, molim vas, kliknite na ono sviđa mi se, prijavite se na moj YouTube kanal i kliknite na ono zvonce pored dugmeta za prijavu, zato što pravim još toliko videa i voljela bih da vi lagano dođete do tih videa koje ja pravim za vas, da uživate u njima i da imate koristi od istih. A sada vas molim da mi kažete kroz komentare ispod ovog videa. Da li se slažete sa mojom konstatacijom da je spoljašan izgled tela i nivo zdravlja jednostavno ogledalo unutrašnje sredine tela? Molim vas, ostavite mi vaše odgovore u komentarima ispod ovog videa. Možete me pratiti na raznim društvenim mrežama, ostavljam linkove za iste u opisu ovog videa, ali vas najviše pozivam na moj profil na Instagramu, zato što tamo za vas objavljujem svakodnevno i tako lagano možete da zavirite u moj svakodnevni život. Još jednom, nadam se da ste uživali u ovom videu i da vam je isti koristio, a do sljedećeg viđenja ja vam šaljem, kao i uvek, moćno zelene pozdrave. Zdravo!